Kojim dobrom? Ne možete. Što ste ovdje? Došli smo da podržimo gospodina Stefanovića. Gospodine Petroniloviću, ovaj vi? Isto. Isto? Da. Jel mislite da je potrebna podrška u ovom obliku? Mislim da jeste. Moja lična stvar je da dođem ovdje. I kao što ste vi došli, tako sam i ja. Ne, nismo došli iz istog razloga, ja izveštavam o ovome. Pa eto, mi smo došli onda iz drugih razloga. Dobro, gospodine Vesiću, šta vi mislite o potezu Nina? Nije zabranjeno nikome da podrži bilo koga, tako da molim vas nemojte od toga praviti temu. Da. Šta mislite o naslovnici Nina? Ja mislim da svako ima pravo da brani svoju čast na sudu i mislim da novinari također imaju odgovornost isto kao i svi drugi ljudi za svoje postupke. Na tome Ustav garantuje pravo svakom da se obrati sudu. Ne mislim da je to, i to je naprosto pravo svakog građana. Hvala te! Šta patim ti? Šta provocirati? Znači te učići. Jebite zube. Ko ti ga mi budala? Neću kod idem na levo. Thank you.